Ona da... Donela je ajvar. Ajmo samo vas dvoje ovdje pogled. Zovite ih vamo. Može ovdje. Ne slušam se. Može ovdje. Sanja, da li je to ajvar tu možda? Ne, aha, ovo je. Šalimo se. Hvala, ljudi. Ako vidite neke tlake, tu je sa Sanjine bunde. Evo, ja hoću prvo ti. Evo, neko tamo je stigao. Dobro, da ti čestitam. Prvo, veliki korak, korak album. Da li misliš da je pametno izdavati album na naše vreme? Mislim, da li je isplativo? Pa znaš kako, to pitanje me, mislim, ono, kao, ja nisam uopšte pristupio albumu tako trgovinski, kao ja sad prodajem šolje, pa kao otkupim za jednu brojku, pa prodam za drugu. Nisam uopšte tako pristupio albumu, radio sam ga zato što sam osjetio da je momenat... Tako je da... E, brate, ujebote ga mi sve... kako ti izgledaš na vjerovatno! Brat, brate, često se nalazi... Javi se ljudima. E, javi se ljudima. Ćao, čao. Ajde, čujemo se posto. Lepo. Ali vidimo se, ne čujemo se. Da, ti tvrdiš to zbog toga što ti sve to radiš i sam i sve tako... Mislim, da moraš da plaćaš, da li ti bilo jednostavnije? Da moraš da biraš album. Ima plaćanja svakako, mislim, znaš, nije album samo da ti uradiš pesmu, napišiš tekst, uradiš melodiju. Tu ima mnogo propratnih stvari, kažem ti, album sam radio u momentu kad sam osjetio da sam dovoljno spreman što se tiče kreativnosti, produkcije, financija, da mogu da ga iznesem na nivo na koji, na kom bi želeo da bude. Sviđa mi se koncept rada na albumu, sigurno nije poslednji. I uopšte nisam to tako merio da li je isplativo ili nije, ni kako neko može da zna da li je to isplativo ili nije, zavisi kako publika prihvati pesme, ja sam uživao stvarajući ga. Saradnja sa Teom, to moram da te pitam, svi negde dijeli mišljenje da ona ume da bude nezgodna, da ume da bude da kasni, ne, kako je tvoje iskustvo? Možda jedna od najprofesionalnijih koje sam upoznao. Stvarno je uvek, mislim, nijednu zamerku nemam što se tiče nje. Ja bih voleo i da sam s njom uradio duet na albumu, a što se kaže, postoji život i posle albuma i bilo bi mnogo blizu da, mislim, pred leto, na leto, faktički smo, pred leto smo izbacili duet, glupo je da je sad ovde kod mene, bit će prilike na nekom sledećem da radimo zajedno. To mora da te pitam. Ma, odlično, ne, stvarno nemam, a, mislim, nije kao ono, sad glumim nešto, nego stvarno nemam jednu zamerku. Vojaž se spojio sa Cecom, da li ti planiraš neki spoj koji nije baš običaj? Da kažemo, da. Koga bi prihvatio od tog nespojiva? Biće, već na tome radimo, ali ne bih sada da pričamo o tome, jer treba ipak zadržati neku ekskluzivu, sad pričamo o albumu. Da li se promocija isplati? Evo, ti si uložio dosta, vidimo impozantno sve i... A promocija, znaš, to je kao kad... kako ti objasnim, to je nešto što... nepovratna investicija u smislu nije koncert, pa sad ti uložiš u koncert, pa karte, prodaja vam, to je nešto što mediji zaslužuju, što saradnici zaslužuju, što prijatelji zaslužuju, to je nešto što promocijom kao krunišeš, to je nekako kao neki rođendan albuma, on se sada rodio i zaslužuje kao da se to proslavi i prosto to se uopšte ne gleda kao investicije, ja to gledam kao užitak i kao nešto što, hvala Bogu, mogu da priuštim i sebi i drugim. Koliko si spreman da ideš daleko sa promenama? Videli smo i pa vrlo. Bradu i svašta nešto. Vrlo, vrlo, ne znam. Pa ne trpim monotoniju, jer mislim, meni je prvenstveno dosadno da gledam sebe uvek u istom izdanju, a kamoli nekome ko me gleda, tako da... Šta si odbio? Si odbio nešto do sada što ste predložili da... Pa bilo je nekih situacija, ali ne mogu sjetiti sad kao šta konkretno. Tako da ja svakako kao ne bi nikad obukao nešto što mislim da ne treba da obučem, ali sad da ti kažem konkretno šta je to bilo, ne sjetim se. Evo, ja ti želim puno sreće. Hvala puno.